Nikola, ne znam šta da kažem. Zove me futbaler, ušto sam mi suva, uznemirio sam se zbog ovog, iz Dimitrovgrada. Pita me za rezultat, ja mu kažem 1-1, on mi kaže čekaj nešto, svirat će penal do kraja. Šta kažeš ti? Pa ništa, generalno što se suđenja tiče, ne mogu da kažem, možda je penal dosuđen prestrogo. Nisu bili u šansi za gol, iako je lopta udarila u ruku našeg igrača. To ništa nije menjalo situaciju bitno. Mi smo imali takvu istu situaciju kad smo igrali sa Hajduk Veljkom u Negotinu. Isti je sudija bio, glavni sudija. Oni su čist gol odbranili rukom. Ja sam ga posle utakmice pitao zašto nije svirao penal. Kaže nisam video. Eto, tada nije video, sada je video. Svirao je penal, eto, to je bila njegova odluka. Generalno, bili smo ravnopravni, ekipa Đerdapa je izuzetno kvalitetna ekipa, na prvom su mestu. Tako da, ponosan sam na igru svojih igrača. Odlično smo parirali ekipi Đerdapa. U drugom poluvremenu smo bili bolji. Štete što nismo materializovali dobru igru. Luka Vasov ima odličnu šansu. Njihov golman je srećno odbranio taj njegov šut. Tako eto, rekao bi da nismo imali malo sreće, ali nastavljamo da radimo dalje, da se borimo, ima još tri kola do kraja da privršimo uspešnu sezonu kraju i tako.